Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u još jednu promenadu. Današnja emisija, kao što možete i da naslutite makar po ekranu, bit će vezana za pozorišnu umetnost. Mi do sada smo predstavili sve one projekte Centra za kulturu, Abraševića i sve ono što vi već dobro znate. Vi ste svakako svesni da se mnogo radi i da je to zaista prava priča kada je naša kultura u pitanju. Također, kada dolaze pozorište sa strane, trudimo se da vam sve datume obelodanimo i negde da i kroz naš džingl na VTV-u uvek znate i datume, i vreme, i cenu karte i sve ostalo. Današnja emisija biće vezana upravo za nove projekte koji se tiču upravo pozorišta. Vidjet ćemo šta se to novo sprema, koji se to tekstovi čitaju, iščitavaju, glumačke podele o tome kakva će nam biti, pa mogu slobodno reći proleće, ako ništa volim da se nadam da će od februara meseca biti malo lepše vreme i da će kao i proteklih 2-3 dana biti sunčano, makar u prvom delu dana. Tako da samim tim ćemo negde i gledati da vas obradujemo, da znate šta nas to čeka u narednom periodu. Svakako treba pomenuti i Abrofest, mi smo to do sada uradili više puta, ali iz drugačije vizure, iz vizure samog reditelja koji gleda da to sve izgleda na kraju savršeno kada se zavese pomere. Tako da ćemo da vidimo kakvo je to zapravo, kako nas zapravo proleće čeka, jer svi znamo da kada je pozorište u pitanju, u pauze nema, konstantno se radi, a u prilog tome govori činjenica da je zaista kada se nešto organizuje ovog tipa, sala je uvek prepuna. Tako da ostanite još koji minut, gost će stići pa ćemo već krenuti sa pričom. Od 1. februara zabranjene su posete pacijentima u opštoj bolnici Valjevo na svim odjeljenjima. Zabrana poseta određuje se zbog potvrđene pojave širenja virusa gripa i oboljenja sličnih gripu na teritoriji Kolubarskog okruga. Finansijski izveštaj Krušika iz Valjeva za 2018. po svim materijalno značajnim pitanjima daju istiniti objektivni prikaz finansijskog položaja korporacije kao i rezultata njenog poslovanja, promjena na kapitalu i tokova gotovine, konstatovala je državna revizorska institucija. U izveštaju se također konstatuje da su izveštaje Krušika u skladu sa računovodstvenim propisima. Državna revizorska institucija je za Krušik dala mišljenje sa rezervom, što se odnosi na neke uočene nepravilnosti, te izdala 18 preporuka. U periodu od 23. do 25. januara učenici i profesori odseka gitare muzičke škole Živorad Grbić boravili su u Velenju kao gosti muzičke škole Fran Korun Koželjski. Na polju kulture predstavili grad i izveli zajednički koncert sa najtalentovanijim gitaristima Velenjske muzičke škole. Sportski vikend bit će u znaku odbojke i košarke. Odbojkaši Van 014 će u 16 sati u hali Sportovo u subotu ugostiti VGSK iz Velikog Gradišta, dok će u istom rangu sat vremena kasnije u hali Student odbojkašice Srbijanke 014 u derbiju dočekati Omladinac iz Novih Banovaca. Iste večeri od 19:30 košarkaši Metalca će ugostiti Vršac. Vraćamo se u studio, dragi moji, kao što možete da pretpostavite, veliko zadovoljstvo kao i uvek sa nama je Miroslav Trifunović Ćiša, reditelj i čovek zbog kog pozorište živi. Dobar dan i dobro mi došli. Bolje vas našao i naravno i ni malo kurtoazno još jednom velika zahvalnost vašoj televiziji koja stvarno vodi brigu o pozorišnom životu ovog grada u svakom pogledu, obraćajući pažnju kako na predstave koje gostuju, tako i na predstave koje se proizvode u Valjevu, što mislim da je mnogo važnije i mnogo dragocenije da Valjevo svoj kulturni život prati. Tako da, eto, drago mi je što sam ponovo vaš gost i drago mi je što možemo da na neki način lepo rezimiramo neke lepe stvari koje su se događale. Mi smo ove godine na 14. Abrofestu imali Harolda Pintera Vreme zabave i Kamen za pod glavu kao dve naše predstave i gostovanja Novosadske akademije i Beogradske akademije sa diplomskim predstavama njihovih klasa. Jedno je bilo Čekajući Godoa, drugo Aj Karmela. Dakle, Miona Marković i Oca Jovanović su već postali zvezde na televiziji, mislim, prosto ih svi prepoznaju, a bili su evo ovde gosti ovog septembra u Valjevu. E, umeđu vremenu, Kamen za pod glavu je doživio svoje peto izvođenje, kad je bio ovaj dan Europroma, to mu je bilo peto igranje, a za Svetski dan pozorišta će se igrati Harold Pinter, Vreme zabave i još jedno, tako da ćemo mi već ući u priliku da možemo da u martu mesecu kažemo da smo od septembra do marta odigrali predstave Abrofesta nekih 11-12 puta
11-12 izvođenja, što je ozbiljna cifra za Valjevo i valjevsku produkciju. To znači da je maltene dva put mesečno u proseku smo igrali predstave. Tako da Gradsko pozorište Braši zaista lepo živi. Imali smo neke ozbiljne pozive iz Rusije da gostujemo sa Psećim srcem. Međutim, naravno, mi smo siromašni. Mislim, iako su oni nudili sve da plate sem puta, dakle tamo kad dođemo da budemo gosti festivala i tako dalje, ali to je za nas još uvijek misaona imenica, pa se nadam da ćemo, ali smo sačuvali te neke kontakte sa strancima, tako da se ja nadam jednoj dobroj sezoni ove godine. U tom smislu, mi smo 31. januara predali, zapravo Branko Antonić ukodila Gradskog pozorišta Vrašević, predao je projekat Ministarstvu kulture za 15. jubilarni Avrofest. Jer mi ćemo ove godine biti u prilici da uradimo i mi smo tu negdje iskomponovali da predložimo da radimo predstavu Dva raba koja bi zapravo bila komedija, kombinacija života Žanke Stokića i Nušića. Pošto su jedno i drugo, prvo Nušić je pisao ministarku, ali je nije štampao u knjigu dok nije uradio predstavu, jer je Žanka toliko improvizacija imala na probama da je on jednostavno sedeo i pisao te improvizacije. Tako da je u stvari pola teksta originalne ministarke, tekst Nušićeva, a pola su improvizacije Žanke Stokić. Pritom, oboje su vrlo zanimljive ličnosti, su njihove sudbine interesantne. Nušić je zbog pesme Dva raba imao problem s kraljem Milanom koji ga je poslao u APS, pa je, mislim, jer je on tu, a Žanka je posle rata 44. bila su i oduzeta građanska prava i tako dalje. Tako su oboje prošli tu sudbinu, a sve to na jedan vrlo duhovit, jedan vrlo onako superiorni ljudi umeju da se smeju i kad je jako gorko i kad je jako teško. To će biti jedan projekat. Drugi projekat će biti Staklena menažerija Tennessee Williamsa, jedan lirski komad, zaista fini, a treći će biti otvaranje dosijea, prva proizvedba, zapravo to je dramski tekst Matije Bečkovića koji nije nikad igran u pozorištu. I to je sad ekskluzivitet. Ljudi znaju Matiju Bečkovića kao pesnika. Mi smo radili, kad dođeš u bilo koji grad, igrali u Zvezdara teatru kao predstavu, ali ovo je prvi put da se ova njegova drama igra u pozorištu. I to može u ovoj godini da bude baš onako hit, ali to je sve što sad govorim o tom 15. jubilarnom Avrofestu koji zaista mislimo da pozovemo ljude koji su učestvovali u svim predstavama, da to stvarno budu malo svečanosti, da napravimo jednu ozbiljnu izložbu, da napravimo jedan ozbiljan pregled šta se za 15 godina događalo, to su generacije i generacije glumaca i stvaralaca. Ali mi moramo već ovog proleća, dakle već u krajem februara i početkom marta, početi da radimo svoju novu repertoarsku predstavu sa kojom će Abrašević ići na festivale, ići na takmičenja, ići ponovo pokušati put Kula, Trebinje i tako dalje do Jugoslovenskog festivala, koji je sad dobio ozbiljnu formu jer na njemu učestvuju i Slovenci i Hrvati i tako dalje, tako da je sad to mnogo, mnogo oštrija konkurencija. I tu sad u opciji su ili ćemo raditi urnebesnu tragediju koja je jako duhovita Duška Kovačevića, ali sa kompilacijom filmskog scenarija i same drame, ili ćemo eventualno raditi mas mediologija na Balkanu po Nušiću, to je zapravo Nušićev dr pokojnik i ožalošćena porodica, ali prebačeni u savremeno vreme. Tako da su obe komedije jako atraktivne, jako interesantne, prosto ja se lomim ne znam koja, a to će pre svega odlučiti glumačka podela. Prosto koliko budemo, što je Veca Andrić pokojni volio da kaže, kad imate za glumca njegov broj cipela, da se on osjeća u tome odlično, taj komad se radi. I mislim da je to jako mudro, u smislu nemojte uzimati komade, što kaže, nemoj raditi Nušića ako nemaš glumce za Nušića. Nemoj raditi Kovačevića ako nemaš glumce koji su malo moderni, malo cinični. Jer humor Duška Kovačevića je malo ciničan, a Nušićev je malo topliji i malo više mentalitetski. A opet Aca Popović je malo šašav i blesav. Mislim, prosto njegov humor je nekako drugačiji. Prosto su poetike drugačiji. I nadam se da ćemo to lepo izgurati, nadam se da ćemo imati lepu saradnju kao što smo do sad imali sa Centrom za kulturu, da će nas mimoići sve te, kako se zovu, zaista ne želimo da se petljamo ni u kakve političke predizborne igrarije i ovo i ono, to nas stvarno ne zanima jer mi mislimo da prosto pozorište mora nastaviti da živi, ono mora da čuva duh ovog rada i meni je mnogo drago što ja vidim, na primjer, kad god se objavi na profilu fotografije s neke predstave, odjednom se po nekoliko stotina ljudi javi, jer to su oni posvećenici, to je ona tradicionalna pozorišna publika. I ja otprilike po tome, po ljudima prepoznajem da Valjevo ima između 500 i 600 ljudi kojima je stvarno pozorište na srcu.
Ima ono i još 1000 ljudi koji dođu ovim ili onim povodom, kad grad poklanja predstavu zbog dana grada, ili kad, ne znam, ovaj poklanja predstavu zbog ovoga, ili kad ovaj zbog svetskog dana pozorišta i tako dalje. I da ne govorimo o srednjoškolskoj publici. Da, koja govorimo je, prosto o vernosti. Prosto govorimo o vernosti, to su pametni ljudi, to je ono Valjevo sastavljeno od rafiniranih ljudi koji hoće da prepoznaju ono darovite i pametne ljude. I to, i onda ove godine stvarnosti je bilo, kad smo gradili Kamen za pod glavu, to je bila onako vrh Abrofesta i stvarno ljudi su nas svaku stalno pitali kad će ponovo, kad će ponovo, kad će ponovo, i svaki put je bilo puno, i to ono ozbiljnog sveta. Baš onako kad ljudi dolaze, iako su već gledali, ali oni dođu još jednom da vide zato što je bilo puno onako finih bravura. I kažem, opet hoću da se zahvalim toj divnoj klumačkoj ekipi u kojoj si i ti, ali i Bube, i Branko, i Goranka, i Boško, i Mira Vuković, i Mala Doroteja, i Filip Stanić, i Pera Ninić. Dakle, sad ima, prosto pokušavamo da tu porodicu širimo i ja se nadam da ćemo u ovoj i Mala Jelena Selaković, i ja hoću da u narednoj predstavi bude bar 20 glumaca. Vreme je da Abrašević, taj glumački ansambl, još bogati. Još neke zanimljive ljude da im pružimo šansu, a istovremeno opet postoji grupa mladih ljudi koji se već polako pripremaju za prijemne ispite na akademiji, kojima je to jedan onako pravi udah pozorišta i tako. Tako da ja duboko verujem u te fine ljude. Ja prosto ne želim da se petljam u te neke sporadične sukobe koji u Valju postoje. Prosto mene zanimaju ti fini ljudi. Zato, oni neka fini, bude i fokus na njima. Oni fini ljudi, da, oni fini ljudi koji umeju da ti kažu nešto lepo, toplo, koji umeju da ti se ljudski nasmeju, koji će, i kad ti kažu šta im se nije svidelo, to će ti reći dobronamerno, a ne zlurado. Mm-hmm. Koji će ti reći da, kao podršku nešto, kao mnogo mi je bilo lepo, ali mogli bi možda da razmislite da li je bilo suviše crno ili suviše mračno, da li da pustite ljudima da se malo nasmeju, da li je ovo vreme, da ste pogodili vreme za određeni komad. I to je stvarno onako ti blagorodni ljudi, a njih u Valjevu, hvala Bogu, ima. I oni naravno nisu pod velikim svetlima pozornice, jer tamo se laktaju oni. Obično što se više laktaju, ti imaju manje da kažu. A oni što imaju mnogo da kažu, ti ljudi će vam to reći diskretno i fino. I stvarno meni je uvek zadovoljstvo da gostujem u Panorami, stvarno. Ne, i zato što prvo s tobom mogu uvek da popričam iskreno, nemam razloga da... Ni da nismo našli, što se kaže. S tim povodom ću te i pitati nešto. U suštini neću ti tražiti da mi sad kažeš u smislu koja ti je omiljena predstava, to je ona fora, da, to su sve moja deca. Da. Ali pitala bih te, da li si nekad ti razmišljao da napišeš neki tekst? Ja sam... To te nikad nisam pitao. Pazi, ja sam tako i počeo. Ja sam kao gimnazijalac 1978. godine napisao komediju Romeo i Julija iz Velikih Marišta. Mm-hmm. 79. godine ja sam napisao komediju Don Kihotova poslednja vetrenjača, koja je u Beogradu na Bramsu osvojila prvu nagradu. To je bio veliki jugoslovenski festival. Onda sam napisao kasnije Homo Ludens, to je bila moja treća drama, a onda sam kasnije napisao dramu Mišići sa Tamarom. Mm-hmm. Tamara i ja smo zajedno pisali Mišiće i sad imam želju zbog moje Mionice da napišemo opet zajedno Rakići. Jer je Milan Rakić pesnik. Fantastičan pesnik i izuzetno značajna ličnost, bio ambasador u Francuskoj, bio u Berlinu. Malo ljudi zna o njemu, a svi znaju Simonidu, Jefimiju na Gazimestanu, Dolap, znaju ljubavne pesme, pesmu ženi, Jasike, Jorgovane, svi znaju njegovu poeziju, a vrlo malo znaju jednom vrlo uzbudljivom čoveku, a četiri su generacije. Njegov otac je bio ambasador, ministar i književnik i prvi na srpski jezik preveo Jadnike Viktora Igoa. Dakle, jedna pozorišna porodica, koja je umetnička porodica, umetničko-društvena porodica. Njihov deda bio načelnik Lubarskog okruga, knez Nikola Rakić, a knez Raka Tešić, po kom se oni zovu Rakići, je zapravo bio Karađorđev, jedan od glavnih knezova. Dakle, prosto tu ima, to bi meni žao, velika žal u Valjevu će mi ostati što se nikad nismo skupili energiju da napravimo priču o Nenadovićima. Mm-hmm. Jer to je predstava koja bi se zvala Nenadović bi imala jedan veliki jugoslovenski ovaj. Međutim, mi uvek bolujemo od toga, mislim, mi ćemo, ti najbolje znaš, kad gradsko pozorište Abrašević dobije da radi za nekih 500.000 dinara predstavu, ljudi kažu, ali je to, super smo prošli, mislim. A to je jedva dovoljno da se ljudi obuku i da se napravi scenografija pristojna i da se to pristojno uradi i zato posle nema para da se nigde putuje.
jedva se odnekle izmoli. Ja znam, mi smo za seobe izmolili opštinu Mionica da bi otišli u Trebinj. Nama je opština Mionica platila put u Trebinj. A onda se pojavi neki, nećeš me razumeti pogrešno, pojavi se neki dripac koji kaže ja ću napraviti akademiju povodom, ne znam, jubileja 100 godina ovoga ili 100 godina ovoga, i taj dripac dođe, uzme 2 miliona, probe traju 3 dana, to nam ni na što ne liči, ali se njemu daje uvek 2 miliona. Jer to je taj naš malograđanski mentalitet, mi prosto ljude s kojima živimo, ljude s kojima pijemo kafu, ljude kojima govorimo dobar dan, ljude koji su nam tu, kad ja sutra da mi nešto zafali, da kažem, da te vidim na ulici, da mahnem i kažem, Majo, izvini, nije mi dobro, ćeš da me odvezeš do bolnice. Ti ćeš zaustati kola i odvesti me do bolnice. Tako je. A taj koji dođe, koji je valjevac po profesiji, a ne po ljubavi, taj će doći i reći, mislim, ja sam ipak velika zvezda u jednom velikom gradu, mislim, ja sam, to ispod 3000 evra, ja tu ne mogu ni da pomerim dupe s oproštenjem, izvinjam se na prostakluku, ali prosto je metafora, prosto je metafora. Tako je, prosto je metafora i, nažalost, to u Valju pije vodu. I mi još uvek živimo, svuda. I mi još uvek živimo u jeku tih sa oreolom. Tako da ja razumem, čak i vlast kad govori o lažnoj eliti, ja i tu razumem, tu, ja mogu njima da zamerim mnoge stvari. Kao tupave lisice. Ali te lažne elite zaista postoje. I zaista postoje neki ljudi. Ja sam bio srećan, na primjer, sad kad sam gledao film u kojem je Stefan igrao Moj jutarnji smeh, koji je dobio Grand Prix na festivalu autorskog filma, i sad išao u Rotterdam, na međunarodni festival. Ali je njihova profesorka Jasna Đuričić, koja igra u tom filmu kao i Glogovac, ona izašla lepo i sve izvela na poklon i rekla, ovo sam ja kao umetnik, ali ovo su moji đaci. Tu je Milica Trifunović, Milica Janevska, ima i plus deca koji nisu Valjevci. Ali ovo je proizvod mog rada. Tako da ja često pitam ljude koji uvate da drže predavanje o politici, ja ih pitam, izvinite, a gde su vaši studenti? Gde su to vaši doktoranti? Zašto oni, mislim, ako si ti toliko pametan, a gde je, ti si profesor univerziteta, pa gde su sad tih 20, izvedi tvojih 20 mladih ljudi i reci, e, ovo je buduća snaga ove zemlje. Ne, nego ja sam glavni. I ceo život ću biti glavni. I u 40, i u 50, i u 60, i u 70. Zato ja svaki put, kažem, mene osvežava rad sa mladim klincima koji hoće na akademiju. Mene to vrati u te dane kad se ta stvar uči, kad se preispituješ, kad ponovo postavljaš pitanje da li si uspeo ili nisi uspeo. Ja sam presrećan bio kad je mali Mitar Miličić prošle godine primljen, jer je samo, bilo ih je 420, a 10 je primljeno, on je iz Trebinja došao u Valjevo i spavao u konačištu Bubici 2 meseca i spremao se svaki dan po 8 sati za akademiju i otišao i bio primljen. Pitao mi je Maleški, mislim, nije ono neki, ono što kaže Dasa, ali prosto i Srđan Todorović je mali pa je sjajan glumac, mislim, tako da, eto. Tako da, drago mi je, eto, mislim da Valjevo treba da se nada jednoj, život nikad nije stao, u bilo kom vremenu. Valjevo će imati svoje izbore, to pozorište ne zanima. Ne zanima da život koji će trajati i posle. Trajaće i do aprila, trajaće i posle aprila, trajaće i na jesen, trajaće dalje. Menjaće se tu raznorazni ljudi i ti će uvek razmišljati na sličan način. Nismo svedoci nekih velikih revolucionarnih promjena i to je meni žao. Niti ćemo biti u skorije vreme. Ali to je meni žao što, kažu mi lekari, moji prijatelji, kaže, divan je kliničko-bolnički centar u Nišu. Stvarno je divan. A će za 3 godine da bude ruiniran zato što je dat u ruke pogrešnih ljudi. E to je ono što je problem. Znači, ja poštujem sve što se izgradi, svaku stvar koja se izgradi, svaka čast, ali nemojte davati u ruke, nemojte top davati u ruke čovjeku koji peče lep. Mislim, prosto pustite njega, nek drži pekaru i nek pravi najlepše kifle u Valjevu i mi ćemo da mu kažemo, dobit ćeš Oscara za kifle. Ali nemoj ti uzimati da... To je ona fora, mislim, to nije što, to je kultno, ušao majmun u tenak. Da. Otprilike tako. Mislim, to je zaista... Razumemo se. To je nešto. Ali dobro, treba negovati pozitivnu energiju. Zato ja volim ovakve emisije, zato što mislim što one ljude treba da probude, da im kažu, ma dobro, život je težak, ali život nikad nije stao. I na Golom otoku bilo pozorište. Mislim, čak i tamo gde ljudima ni do čega nije bilo, ali oni da bi nekako prevazišli život, oni su pravili predstave. Imali boksersku sekciju, imali svašta nešto. Ili što bi Churchill rekao, ubi kulturu, ubio si narod. Pa što je Churchill i rekao kad su smanjivali budžet, on je rekao kulturu ne. Pite, zašto ne? Kaže, pa zašto onda ratujemo? Valjda zbog tih vrednosti koje treba da sačuvamo tim ratom.
I to je nešto što je lepo. I mislim, veruj mi, u ovim godinama u kojima se sad nalazim da rezimiram neke stvari, a i mogu puno da radim, nemam više nikakve, kako bi ti rekao, rukovodeće ambicije. Ali prosto imam potrebu da tim mladim ljudima sutra, da ih postavimo na rukovodeća mesta, samo da pitaju. Znači, nek uzmu šta, ti uzmi šta ti treba. Znači, ne moraš ti mene da poslušaš. Samo me saslušaj. A onda iz tog što smo pričali, uzmi 10% koji ti trebaju. Međutim, danas mi se susrećemo s mladim ljudima koji dolaze prvi put u životu, su videli, mislim, scenu, ne znaju ni šta je scena, ni kako to funkcionuje, gde spale svetle, gde zgada svetle, mislim, kako se to boji scena, zašto je sad ovo plavo, zašto je ovo zeleno, zašto je, mislim, pa pitajte bar te praktične stvari. Sramota, vidiš da je sramota. Ali to, i uvek kad me pitaju, to mi ja se uvek nerviram i time ću završim, neću, već sam ti pregazio vreme, ali uvek me pitaju novinari, tvoje kolege, a dobro, kažite nam konačno zašto Valjevo nema profesionalno pozorište. Ja im kažem, dobro, konačno vas kažem, nemojte više to da mene pitate. Zato što konačno idite, pitajte ono ko, zašto u jednoj firmi koja se bavi kulturom ima 20 ljudi koji su organizatori. Zvezdara teatra ima 2 organizatora. Ja se zove Dušan Kovačić, on je upravnik, ja se zove Dragiša Ćurguz, on je operativni direktor. I nema treći. Ostalo su glumci koji se angažuju po... Ali tamo ima 2 majstora svetla, ako jednom pozli. Imaju 2 tonca, ako jednom pozli. Imaju dekorateri. Ovdje nema ko da zakuca Excel, mislim, a ima 20 ljudi po kancelarijama. Nisu ljudi krivi. Ali 20 puta, recimo, neke bruto plata za godinu dana 1 milion dinara. To je 20 miliona. To je budžet Šabačkog pozorišta. Znači, je to načina da se dobije, znači, ali neće niko da takne u birokratiju. Ne samo u pozorištu, nego u bilo kom. U muzeju, u biblioteci, niko u birokratiju ne dira. Zato deca danas mlada, oni imaju ideju samo da se zaposle u državnoj službi. Jer onda ti sediš u državnoj službi. Da budeš zamenik. A zašto je meni smešno bilo? Meni je smešno bilo kad sam ove godine kao radnik, urednik programa jedini u Mioničkom kulturnom centru dobio povećanje plate od 8.000, jer je tako bilo ono opšte povećanje. Sad ja pitam, dobro, a zašto sam ja dobio povećanje? Ja sebe pitam zašto, jer ja radim nešto drugo što nisam radio prošle godine. Razumeš, mislim, znači, to je ta razlika između ti radiš u firmi koja mora ovo da proizvede. Ti moraš da napraviš u emisiju, a emisija mora nekom da se proda ovde, neki sponzori mora da dođu u reklame, vi morate nekako da zaradite te pare. A u državnoj firmi ti sediš i kažeš, dobijamo po 10.000 povećanje. Zašto? Ja ne razumem. Ja sad ovo što govorim, ja govorim protiv sebe, ali ja stvarno ne razumem. Mislim, jer ja da sam nešto zbog uradio pa zaslužio, pa je sad poslodavac rekao, evo ti više, ja bi razumeo. Ali ovo je, to su ti ostaci, ta dva sistema koje postoje, jedan koji zaista se trudi i krvavo se trudi taj danas biti raditi u privatnom sektoru. To govorim zato što znam po svoje deci. Bogdan radi u jednoj IT kompaniji i znam da tu nema subote, nema nedelje i tu nema zezanja. Tu, mislim, dok se ne uradi posao, tu nema zarade. I mnogo mladih ljudi tako žive. I oni su vrlo razumeli da dok ne zarade pare, neće ih dobiti. I ona druga, koja još uvek živi na način, dokle god imam nekog da me gurne, ja sam se tamo umestio, smestio, ja ću tu primam platu i polako čekam penziju i kritikujem šta ne valja. Zato što imam vremena, znaš, od ujutru, od 7 do 3, imam vremena i za društvene mreže i za to da napišem sve što ne valja, samo nemam vremena da radim, zato što nemam ništa, niko me ni ne traži da radim. Ali da ne vraćamo, dakle, se vratimo pozorištu, znači, očekujemo 15. jubilarni Abrofest, koji, ako Bog da, da donesemo Žanku Nušića, Bećkovića, Tennessee Williamsa i opet 2 akademije, da dođe Beogradska i Novosadska, da okupimo sve do sad Abrofestovce, da napravimo jednu dobru izložbu koja bi bila prvorazna. Imamo snimke, srećom čuvamo snimke svih predstava. Ja uvek nudim, kad budemo se dogovarali, da ih i emitujete snimke predstava. Pogotovo oni koji se više ne igraju. Evo, na primjer, Kafanica Sudnica Lunica ima briljantan snimak, a ta se predstavlja više ne igra. Što se ne bi prikazivao? Ljudi će se slatko nasmejati i odgledati to sa zadovoljstvom, a nije više u opticaju. Predstava znači sto džabe da stoji u fioci ako može da bude opet na popularizaciju pozorišta. A radit ćemo ovog proleća novu predstavu za takmičenja ovu da bi sačuvali, to jer Avrašević jeste ustanova koja je čuvala amaterizam, imala jugoslovenske susrete amatera Avrašević iz cele Jugoslavije
i pokušati, ako ikako bude moguće, da razmenjujemo predstave sa drugim gradovima, što ne činimo neznamerno, a to me srce boli, jer mi smo i sa Požarevcem i sa Smederevom prekinuli odnose samo zato što su oni ljudi rekli, aman brate više, mi smo vas ugostili 12 puta, a vi nas nijedno. Da. E, to je stvarno sramota. Jer mi Valjevci smo mnogo dobri gosti. Strašno. A domaćini? To sam ne. Ćišo, hvala ti najlepše na izdvojenom vremenu. Svakako, počela je ova godina, već smo zagrizli polako u februar. Tako je. Tako da će biti vremena da mesečno porazgovaramo šta se to dešava tako i kako teku pripreme. Tako je, tako je. I ja volim da predstavimo i te nove mlade kojih sve više ima i bit će ih. Ovdje su uvek dobrodošli. E, tako. Dragi moji, dakle, čuli ste, pozorište živi, tako i treba da bude. Svakako mislim da ste iz svega ovoga, odnosno iz čitave priče, mogli da zaključite o čemu smo mi pričali. To nije zavijena forma, to su prosto neke stvari na koje ljudi ili obraćaju pažnju ili se prave da ne obraćaju pažnju. Tako da tu smo mi da uvek pokažemo koliko pozorište je upravo ogledalo koje stoje ispred svih nas. Ići ćemo sada na kratku pauzu, onda se vidimo malo kasnije, a ova priča se naravno nastavlja. Evo, dragi moji, stigli smo i do rubrike Ako niste znali, a sada ćete saznate i mogu reći da je poprilično zanimljiv broj ovih pet, tako reći, činjenica. Prva kaže ovako, ne znam sad koliko će muškarcima biti interesantna. 4 od 5 ljudi koji imaju više od 100 godina su zapravo žene. To nešto govori. Idemo dalje. Prije nego što je konačno objavljen, popularni roman Twilight Saga ili ti Sumrak je odbilo 14 izdavačkih kuća. Ako se ne varam, isti slučaj bio i sa Harry Potterom. Idemo dalje. Nilski konj ubije više ljudi u Africi nego bilo koja druga velika životinja, uključujući lavove, krokodile i slonove. A kako miroljubivo izgleda, posebno onim baletskim suknjicama, sećate se tog crtača. Idemo dalje. Detlić kucne u drvo 20 puta u sekundi. Aha. I za sam kraj, opet smo na životinjama, kraljevska kobra je jedina zmija koja jede druge zmije, uključujući i otrovnice. Naučnici tvrde da one imaju izvrsno pamćenje, te da do kraja života mogu zapamtiti osobu koja ih je ulovila. Tako isto i moj komšija pamtio je kad skinemo veš sa sušila. Nikad ne zaboravio ko je. A, dragi moji, da mi ne zaboravimo ono što je jako važno, a to je da se zabavimo uz mudrolije sa Twittera, da vidimo da li su naši twitteraši raspoloženi s obzirom da nam ide vikend. Evo, dragi moji, stigli smo i do mudrolije sa Twittera, pa da vidimo šta se to dešava na društvenim mrežama. RU kaže ovako, ulazim u Maxi, puštaju Nedeljka Bajića Baju, krenem da prilazim kasirki, da je zamolim da pojača, shvatam da se Baja čuje iz mog džepa jer sam pritisnuo play slučajno. Divna playlista, ajmo dalje. Džep Trbosek, da sam tatu majstor, otišao bih u bankrot jer bih polovini mušterija govorio neću to da ti tetoviram, stvarno preloše je. Dobro, ajmo dalje. Šakal. Pa normalno da će svi staviti lepe fotografije na Instagram jer ljudi treba da se slikaju dok se tuku zbog ostavinske rasprave, a u pozadini mala Milica da viče striko, ne udaraj tatu po jetri. Gospode Bože, smešno je realno, idemo dalje. Čili Pizdrik kaže ovako, postoje dve vrste porodica, jedne koje koriste hloramfenikol za svaku vrstu bolesti i druge koje koriste hidrociklin. Koje porodice ste vi? Jako mi je čudno da čitam tweetove kada nema znakova interpunkcije, ali smiješno svakako. I Tarzanov brat za kraj koji kaže ovako, priča mi tata malo pre kako sam sinoć došao pijen kući i vikao kako kokice nisu slane, a pritom sam jeo stiropor. Što se kaže, ovo idealan tweet pred vikend. Dragi moji, nadam se da nećete jesti stiropor i da nećete biti toliko pijeni. Ali u svakom slučaju, proveselite se. Jako smo svi srećni kada dođe vikend, a meni ostaje da vam kažem da ćemo od sljedeće nedelje verovatno napraviti i jedan best of emisija, one koje su najgledanije, one koje ste nas na kraju krajeva često i pitali, gdje možete da pogledate, kako da skinete, gdje to ponovo može da se nađe, tako da ćemo pokušati da vas na kraju krajeva uveselimo i sa tim, a onda klasika, vrlo dobro se zna, nastavljamo
ponovo po starom. Svaki posao, pa i naš, negde januar i februar zaista stravičan što se tiče i pronalaženja priče i svega ostalog. Nekako smo se svi zavukli u kuće, ali to neće biti slučaj u narednom periodu, kada ćemo, ja se nadam, na jedan pravi način uploviti u proleće i u sve prolećne događaje kojih je, evo, otkriću vam zaista mnogo, da li zato što je kao 2020. godina ili šta se dešava, ali uglavnom bit će zaista sjajni stvari. Ostanite naravno uz VTV, pa se onda vidimo.